Szagátek. Stabilis zástače tvoj tajný zadatak biti vezan. Pa pravo ti kažem, s obzirom da si mi zvonio sad, možda za to zvonce, da glumim papučara, možda, verovatno to da glumim papučara, nešto vezano za to. A podsjetio bi te da mi u toku nedelje da mi se odazoveš mini nešto za rođena i to, kad smo već kod papučarstva. A ovo verovatno nešto za papučarstvo. Večer. Ajde, da bude. Večeras ćeš ukrasti zvonce. Bit će kod tebe. Dobro. I ujutru ćeš buditi za drugare. Tako što ćeš zvoniti svakom iznad njegove glave. Dobro. To ćeš raditi dok svi zadrugari ne ustanu iz kreveta. Može. Na tebi je da se potrudiš da to što brže obave. Može, nek se drkaju svi na mene, opušteno. Nalupat ću im šamare. Šanim se. Ne znam zašto si odmah mislio da je neki papučarski zadatak. A ne znam, to mi papučarsko zvonce nekako deluje. A i sad je to bila... To si ti rekao, ne sad, ja. Sad je bila tema u kući o papučarstvu i kako ću ja postati papučar. Ali zato sam pomislio. Može, znači ukrašću zvonce od koga? Gde god se bude nalazilo, bitno je da ostali zadrugari ne znaju da je kod tebe. A, dobro.